uzvoljena vrata. Pa, sem poštar. E, ja sam imala šišmiša ovaj, prošle nedelje u kući. Mi imamo guštar u dvorištu. Eto. Više njih. U svakom slučaju moramo sa Ivanom da krenemo posle ovih stvarno fenomenalnih uspeha. Prvo devojaka, pa onda momaka, da nam malo pripe. Ili vrišteći od sreće, što je u ovom slučaju. Devojke je bila pokretačka snaga od bajkašice. Ajde da se vratimo tu. Ko je jači u inatu? Što da misliš, muškarci ili žene? Ko ima... Bili smo sreće. Je li tako, bronze? Da, mi... Imamo vaš prostor. Imamo mi krevet neki. Ma, ovako smo sasvim. Ponovimo i hteli smo da nam je prokomentarišeš, a to je da su naše odbojkašice sada... Pa onda neku taktiku, pa onda... Ali, ja recimo, ode, gotovo. Tako da nikad nisam pristup igra. Ni na moru, kad svi igraju na brakovima ili... Pa ne znam za drugi. Ne znam za drugi. Programiraju da moraš da pobediš. I onda kapiram da je teško izgubiti makar u tabliću. Pa znam, ali te nauči da nije strašno kad gubiš. Dobro. Svi ljudi hoće da odu u penziju, većina ljudi jedva čeka taj dan, a u sportu je to drugačije. Direktore, to nas zanima, da. Ali hoćemo da odemo do trening. Pa da, to. Znači, trening rukometnog kluba Crvena zvezda u toku, naravno, naš padobranac Danilo. Da podrije direktora, sve traži neke zamerke. Dolaze najbolji rukometaši, na to mislim. Pa... Priboja. Mislim da to moraš da shvatiš. Že su priboj. Mislim da je ovo odlučno ne, u stvari počeo tebi. Kaže ovako u jednom intervju. Nisam mogla bolje da izaberem i sada je na nama da proverimo da li i sada posle toliko godina brak. Odlično organizovani kada je reč u porodici, jer sve poslove delite za zajedno. Dobro je, šta? U ideji da sva deca, da li su siromašna ili bogata, imaju iste šanse. Dece, dvoje, troje. I znamo svi koliko to inače košta. Hoćemo se podsjetiti utakmice? Hoćemo, da. Mi smo verovali da smo mi doneli pobjedu u Zvezdi. Mi to i dalje verujem. Da, ali možda nismo mi. Ja bih nadrezala samo Boško. Možda može u svim. Šta fali? Ja bih voljela da čuvam nakon. Hoćete vas inspiriš iz ove priče? Zato što smo mi našli primjer da se u stvari i u devetoj deceniji života može biti i tekako uspešan, i to na sportskom terenu. I nestašan. Boga mi, vidjet ćete, i nestašan. Naš gospodin iz priče zove se Cvetko Kitić, ima 83 godine. I vratio se sa balkanskog prvenstva. Ne, ali ona ovo meni uvijek uradi. Sad ću ja da čitam, ona će se smije. Sa balkanskog prvenstva u atletici za veterane, kući je doneo nekih 7 medalja, 3 zlatne, 1 srebrnu i 3 bronzane. I vidjet ćete da se ovaj Nišlija u stvari ne izdvaja od drugih vršnjaka samo po ostvarenim rezultatima. Veći po stilu oblačenja koji je retko kome ne zapadne za oko. A i u ljubavi mu dobro ide. Pričeš u biznes ligu? Pa biznes liga je svaka. Pa ima, ovo su sve bivše odbojkašice. A sad slike, prvo da vidimo, da li si ovo ti? To je slika iz prošlog veka. Naši gledalci da nam šalje slike na koje poznate osobe liče. Jeste, da, i stižu nam te slike. Mi onako baš smo zapanjeni, moram da vam kažem. Evo sad imamo, smo obećali da ćemo ih upoznati sa svojim mojim. I tamo ćemo da ga pitamo kako. Za Institut za neonatologiju. I za sve prevremeno rođene bebi skupili smo 70.000, danas ćemo 80.000 da skupimo. Vi ste upoznati sa našim pravilima, upoznati ste i sa radom institucija. I grozna pitanja koja smo vam intrigantna. Ne mogu ni da zamislite. Znači vi ne znate kako pitanje. Ne, su pitanja. Ne, i sve je za bebe, ajde molim. Ajde samo da se postavimo. Malo uplašimo. Zamislili smo za vas dvoje ovako, tu stavimo.